Nemoj, znaš zašto? Zašto? Ma nemoj, znaš zašto, jer onda ću morati vaditi iz drugih džepova, sad sam samo iz jednog izvadio. Znači ovako, ja jednostavno hoću reći jednu stvar. Ljudi koji hoće podržati mene, znaju gdje su koncert 31.1. u Zagrebu. 31. To si rekao već 20 puta. Pa normalno da hoću da više ljudi dođe. E sad znaš šta ovo? A ja se Željko, a zašto? A ako mogu... dođe i ovaj koji te, ima... koji dođe tuć, ako ovaj koji te sad vređo. A ko će mene tuć, bogati? A mene svi vole, oni koji me mrze, oni ne izlaze iz kuće. Slušaj sad ovo. Ali ja sam izabrao ovu emisiju, upravo zato, što kad u ovoj emisiji riči imaju težinu. Znači, ako ja u ovoj emisiji kažem, dragi moji ljudi, na godinu dana me nećete vidjeti u emisijama, onda je to tako. Znači, vidimo se, sve najbolje želim ljudima, hvala Bogu, crna ženo, ovaj spot puštam, pozdravljam sve naše ljude, vidimo se, idem izvan domovine u europsku državu, vraćam se u 7. mjesec i neću raditi koncerte godinu dana u Hrvatskoj, sigurno još samo dva koncerta, jer kad u Željka Malara nešto čovjek reče,